ste čudom prohodali invalidi, ako ste retarda, pokušavate da igrate basket i rešenje za drvenu nogu je koleno lastiš. Fenomenalan je za sportiste i babe i dede koji šetaju ulicom. Ako je deda imao, ne bi poginuo na stepenicama. Ti dovoljno energije da gurnete svoje dete pod hladnjaču, totalno bezbrino, dobit ćete fleksibilni kurco trkač, neverovatan je, pri igranju penisa uvek ćete biti prvak pri dizanju svog retardiranog deteta. Ako pozovete odmah, dobit ćete dva, ako ne pozovete, nećete dobiti ni jedan, tako da zaboravite na sve ovo.